Produkcija je odlučila da neće više biti toliko blaga prema zadrugarima. Stiglo je prvo pismo za danas u Zadrugu 4. Veliki šef je za zadrugari imao važno saopštenje. Ovo nedeljni vođa Mina Vrbaški pročitala je pismo. Zadrugari zbog spavanja u nedozvoljeno vreme nedeljnim honorarom kažnjeni su Paula, Toma, Anđela, Rijalda, Nataša i Tara, glasilo je pismo velikog šefa.